sa citruna. Mnogo se pomirio nas je Miljan. Ti ne znaš da posle reality. Te osobe koje sam ja zvala su zvala mene. S Darkom Lazićem se čujem, s Darkom Lazićem se viđam. Sa Anom dok su bili u braku. Kada sam izašla, čula sam da su se razvili nedostupni i on i ona. Htela sam da se čuvam sa njima. Ana je dolazila u studio, podržavala me je. Dolazila na mali da predstavi onu pesmu mali. Rekla da je uz mene, da je to nekad bilo, da sam se sada ja opametila, da sam normalna. Jebika, razumiješ, ja sam te videla na... Znaš ti kada sam tebe videla? Joj! A znaš zašto, pazi? Bez veze. Znaš i koja su to sranja bila tad, razumiješ? Ja sam tebe ostala u lošem seđenju tada. Pa, to je to, razumiješ? Sveti me se jednog dana... S Dušanom, njegova mama me je zvala posle... E, mi se izvuće ti se to... Napravi tu omču. Napravi omču, izvuće ti se to na vratu. Narefešu se. Pa šta je? A? Ne viš. Ne, ne, progura. Ja si smotana. A ne bude treba da se vadi? Ne treba to da se vadi, ne to je etiketa da se vadi. Znaš kako, ne treba ni meni, ni tebi. Meni je baš drago bilo ti mi rekla, ona devojka iz da je ulazi nadeš da ja išla da pazarim tamo. Ne, ona je moja drugarica, znaš kako ja nju vadi. Pa znala, ona znala. Tako mi si treba to stoji. I ona tebi, ja kažem, u, super, pevaćemo, slagaćemo se, pričat ćemo o pevačima. Ja ne bih pa treba.